Sjećaš kad imamo igrača od 67 rejtova, znači ono, ne znam šta očekuješ. Dobro, zato nam je napad prosjek 90 fucking. Pa nije baš prosjek 90, ali... Šta, 89, ne kontam. A Jake 83, koliko je 4? Pa dobro, prosjek možda 88. No, 8. Može. Joj, vidiš, nekad neće čovjek pazat. A neće, i onda kad izgubimo, onda će doći reći je, znaš. Oj. Bravo, šutni odatle, ajde šta si ti Ibrahimović, evo ja ću. Bye, have a great time. Čekaj. Uf. Baci! Jo! Vamos! Oj, mučine, bradate! I buraniju, brate. Gledam ti! Zašto je nije znao primiti? Zato daš pas. Da si ih teo mene, Serg? Vidi majmunčine što ga je pustio. Nek si ga pustio majmune, jedan majmunski. Nek si ga upuću ako treba. Znate šta će mi Vas palo? boli iskreno za tvojom žvakom. A bolite? Ti milimetar desnole! Jebote on! Opa! Šta gotovo? Šta očekuješ? Igramo protiv Portugala s Bosnom. Gledaj lopti, sve moram sam, sve sam. Vidi. Ne. A kako tako ne primaš loptu? Stigni je. Run. Gle drugi. Vidio si ti da ne kažem šta. A dobro, ajde, svaka čast. Ja. Ja vidim ovog majmunčine. Aj, pogodi ga. Pogodit ćeš, a znaš gdje? Hijano, nina. What the fuck je ovo sad? Znaš, aj. Dvojica ste. Nije mi jasno šta mu radi. Druže, Ja završim ovaj tu. sviđa šta je iskustva. O, jebu. Aj. Aj, jebote, šta nemaš stići? Tu moraš odmah odigravat pa, znači tu ti je odmah. Evo, može. Kakvo je ovo kretanje od strane mene? Znači da se ga nisam okrenuo, ne bi ovaj ni dobio loptu. Šta? Idi ubačaj. Dobro. Oh my god. Je da ga pozdravio. Eto ga, gotovo. Ujuj! Vota se. Bolje nemoj pohvaliti. Joj! Gle lopti ubac. A jebo mater, kako on odreaguje. Izlazi na... A ne jebote, offside. Evo gore, evo. Evo gore. Uj, eto ga. Go, evo. Let's go. Ajde. Zabijam. Njemu. Us. Jebo mater. Aha, mislio sam da se savlao nazad dugo. Jao, čoveče, pa šta da radi? Mogu se poloviti malo. O jebote, će prolazim. Ne znam šta da to. Let's go! Aj, stoji jeboga. Dodaj onom.
A kad bi ovo Dejan bio? Moram se svijet ovo. Ajde u pičku materinu. Ajde. Ajde. A ja? Ja bi igrao ako mogu. Ne može. Proti Turske. Zato što ima veliki optimum. Sad će nam sad go Möva Kaso. Pojca se ispali. Jebo materiju. Stvarno ne razumijem zašto. Svidio to. Kamu to? Bolje nisam ni gledao. Ajde! Come on, guys! Što je bilo? Što se desilo? Zalagovalo mi. Je mi! Glede bila šta radite. Uopšte poslije osvojenog eura. Ne želite da igrate fino futbal. A stižeš, šta ćeš? Gledam. Bravo majmune, jedan. Ajde, bre! On čiki, pa! Ti neko... Šta je eto? Kakav ti pas odigram, ti kažeš meni eto. Samuel eto, šta? Gledaj gdje je bila! Odigraj tu loptu! Nisi jer si glup, zato i nisu radio. Bravo, pas, bravo. Aj jebi. Gotovo. Bravo! Mrčak ide ti debilu jedan. Slušaj, ti se dereš tu men uši. Oj ti. Lepo kako ja ne vidim loptu. Svi od druge crčuge, ispruži nogu druge. Aj, jači mu pas da daj. Ja ne mogu druže kakvih majmučina, ja ne razumijem. Nek smo mi debil, vidimo nas trojica idemo jedva uzbavamo loptu. Vidi ovog debilčini! Dok je uhvatio loptu, bukvalno stoji kraj lopte i ništa ne radi. A stoji! Točnu pičku materinu i ti i on. Mogu si izaći za njega. Šta radiš, srčane? Ti debil? Može. Kakav debil, ja ne. Ti kriv što se umorio kad sam ja dodao pas. Iste sekunde, druže. Stvarno si. Da. Ti podao. Is zero. Your grappling is zero. All of them I'm gonna balls. mow you. Let's wrestle, kid. Let's wrestle. Let's wrestle. A boli tebe kurac, zato igraš ko debil. Isto da tebi laguje. Čep. Evo ti. A nisam htio biti šupak, a trebao sam biti. Ne, veze je bolje što nisi. Eno onog tamo. Ješki. Bravo, jebos, imate svoj. Telo sad jebaš. Kratko, šinac. Zalagovalo mi je. Jebas se ga znači. Jebos taj zalagovo mater. On je pomater.
Ja ne mogu vjerovat, druže, povuko me za majicu 100%. Jel? Viš Karmi kako ti se vrati majmune, jedan bradati. I viš kako se vrati Karma. Što me jebu ovi... Meni ja znam da je meni zalagovano. Čino, je. Mislim, da sam ja koliko sam ih zabio, to što sam ih puno zabio. Ne sjećaš, isto da sam bio 150. A, ne sjećam. Ti batina, majmutino, jedna bradata. Da se ti javljaš, jevolite, Đorđe i ti. Pas ovoj majmunčini. A jebote, petom igraču dođe. Sad, Srđane, sad. To sam ja. Aj. O jebote, ja ne kutam što ovaj 50 miliona puta brži od mene. A pravo majstore, ovo si ti stvarno da besmisli. Mihajlo i Miroslav. Sam nam brojeve stavio, aj ne vezi. Ko je ovaj? Oh my, Bravo, Oh bravo. my god, bro. ali ne mogu. Laguje mi majmunčina, bradata. What the fuck are you doing? Ne mogu vjerovat, znači ljudi. Jebo ti svoju. Dobro je, to je sve dio. ti A šta? Majmunčino, crnačka, kako nam crnac sudi, ja igram. Da baljam. Mašiš. Znači, ti to radi krav. A Fabija, znao sam druže kad si majmunčina. Si Ne mogu opasa vjerovat. druže. Šta ne možeš vjerovat? Znači. Opa. Došao. Evo meni žutom, nemoj šutat, promašćeš. Jebe mu materu. Mislim, A jesi glup. ne mogu vjerovat, stara. Dobar dupli pas. E vidiš kako je to je sve bilo dio Što nije tako. dodao? Ne znam, ovaj se ugledao na tebe nešto. Dobro. Nešto. Nisam ja dobro. promašen. Može ovam. Odigru sam. Jo, izvinite, molim vas kolege. Igrao sam. Evo Mihajla. A se izvinjavaš ti. To je Da nas Mihajla. boli briga. Igraj čuti. Taki. Mihajlo, To kad opet. pusti Ne daj. Zašto si to uradio? Ja sam, nisam ja. Sve čisto. A jebe mu materu, pičku. Bro, Oja. Srki. Aj. To kolega. Aguero kun tururu. Yo! Oh my god. Miroslav, dok. Jesam. Samo ne vidiš. Ona jedna dlaka mu, znači, koji šupka je. Izgledaju. Aj. Ja ću Može ovam. Kreni ga. Ovo je Svega. treća promašena majmunčina. Šta hoćeš? Jel ja utrčim, jel ja promašim? Sam ja tražio pas. Kako igram? Joj. Da se ti... Druže, nas. Konja. Polovo. Kako je to bilo? Mihajlo. Ide. Ko će mi rad? Jao, polomio me. A šta se riješ, jao? Kakvo kretanje. Taktika, da. Ajdu. Pičku materi. A šta je ovo sad? Aj, imamo još 4 minute, aj. Aj, Beži. uzmi je, vidi gore. A je poti materi. Polako. Otikne nazad. Može Bajbure. ovam. Jako para glupog. Ajde. Da Bog da ste ustro. Kurac sad. Eto šta je. Salmon. Znači je. Jesam ja njima. Čapaku. Može pas. Ucano Mihajlo. Opa, zašto ja vidim kockice? Gle, čekaj. E sad koji kurac? Kasnije. Bukvalno. Sam da si prošao kad si krenuo majmunčino tu gdje strano. Ja da kad sam krenuo. Daj. Miroslave, ne, koljenom. Bude? No! Jo, mama. Ja se mi sjetimo da smo mi svega napadači, ja. Neka, tu sam ja. Miroslave! Tamo, stvarno, to je to. Lešava se. Di sam? Konju! Pa kad bi kasniji 20 godina. A baš u pičku mater. 20. Čekaj me.
Brate, ako sad ne zabijemo gol, to je to. Gubimo. Bud pička. Ja sam ti rekao da čekam Dogu, ali ti si igrao da čekam Dogu. Sve smo imamo krivo, brada. Ujebote, Mihajlo Kovač. Joj. Kaj je lopti? Od majmunčine, brada. Jao, od svih igrača ti pogodiš u njega, ja ne mogu vjerovat od Druže, terena. meni izgleda kao da je tu slobodno, razumiješ? Pa izgleda. Gledaš ti moj igrač. Pusti! Ja, što ne pusti? Već ti potego toliko, mogu se još malo. Može meni žutom. Vidi ovo. Žuti nije bio ovaj u vinklu. Šta je bilo ovo? Sam ja. Što nisi zabio gol? Meni seriš, nisi zabio gol. Pogodi me lopta. Ajde bio. Ala lopti. Seriš? Jo, jes mi drago. Ajo. Juj. Hvala. Zašto šut? O! Majmunčino jedna! Evo sad da bude sebičan, volite kurac. Ne, nego si te usro. Joj. A jesmo nesposobni ljudi. Gle lopti, evo Mica. Ne sad. Može. E sad ti rekao, šut! Jao, gol! A, će mi... Iraj. Ne mogu, zapakovalo mi je sve. Sve sam ja ošao. Mater, kako ga sad zabio, ja ću plakat. A jebem ti mater. Skočio je neko Pa prije! jebem ti Amo mater. ti, što si skočio prije? Ja si glup! Tko je skočio, Sergej? Skočio si prije, sad je kuća. Tko je na... Odigraj tu dugu. Vidi ovog majmunčine. Jao, lopta! Tvoje! To je Srki, to je Srki. Bravo! Bravo, Srđane! I nije to Srki, to je Dejan A, još sam da je prosto. A malo. Ne! Čuvaj ga, konju! Čuvam jebem ti. Možeš dodat na 2 metra. Ja sad si dodao što se... Što je borba? Bilo je majmuče, ne ide govna. Skiniš ti. Nao sam, Sergej Babiću. Jesam s Miki spašava, druže, da nema Miki, ja ne bi su ništa. Pa šta rad? Vidi! Pa kako ću ga onda u... Može. Da si tam, kolega. Oh my god. Malo metra ima uvat. Ne možeš vjerovat. Sad je ga čavat. Ja sam 3. Ej, bravo, da. Dobro. Ovo! Fuck je ovo bilo? Jel? Ala, kakva lopta, Može. kakav je ovo okrep, bio šutaj! Aj sad prim. Nećeš. Op! Poti svoju majku, pa ne znam šta bi. Jo ne. Ti naljutio na mene. Ja si da sjećam. Kad sam ja igrao sa Sheffieldom, oni... Šta? Ne jebem u mamu! Zađi! Eto, svaka ti ga dala. Nema na čemu da je. Jao! Maši. Dobro. Lako šupa! Lako se dodaje! A šta je nama, da mi stisnemo sam kad gubim? Da mogu vjerovat. Ajde, Da mi ja šta uradio? Prezao goj. Evo vidiš šta radi.
Bravo! A piše dole Dejan, šta da ti kažem? Šta je ovo bilo? Mogam? Jo! Ne drugi. Rekao je šut. Bravo! Jo, sam. Šut! Jo! A brate kako? O, prazan, znači igraj ovo, nije nikog na gol. A što je, ne znam kako je problem. Sad ide men. Tu je Mihajlo, big boy. Big boy. A je... Evo je u noge. Oh my god, ti Sergej ideš. Pa, bravo sam ih htio. Može. Jo! Jao, što sam šutno, usruo sam se. Univerzumu ti ponovo ovo uradio i pomislio da je pametno. Ovo bolan. Au, da je jebote, šta radiš? Gledaj kako sam odradio, vidio. Baci. O jebo mater svoju. Sve pohvale za kolegu. Ujebo. Šta treba radit? Oh Ej. my. Aj, pas. Polite! Krvna lopta! Ne smije umače! Ne smije, a? Sad svi! Ajde. Još. Sad reku! Jebo mater. Jebijemo mater, ne. Pao sam. Mihajlo Kol. Ja bećem ništa za staminu, ali... Mihajlo Kol. Na to neko fer. Mihajlo Kol. Što sam napravio od njega? Amo. Još svajt, hvala Bog. Znaš tako? Ucakija. Pa i nisam, svaki je dobar čovjek. Majmun, dok pogleda mene, proće godina. Evo, aj promaš sad. Svaka čast. Znači, kao Kalman. Old kao Palmer. Baš smo off teamski odigrao, svaka čast. Iskreno. Bravo Dejan, ajde. Sad. Jao. Kako sam je jadni? Sve tu radim za tebe. Kako pane, da sam ga zapio dobar! To je malo bliže, moći. Koju? O! Kolašinac. Oni kažu Kolašinac. Došla. Mrš bolan, sjedi dole. Ne! Kidaj. Ti si si... Desno, ne vem. Desno, rekao. Ojde kresno! O, Gledaj nazad! Edin! the fuck is Edin, Taki? Come on. look at Edin, this. Edin! Ajde, Sam ti izađa njega. Kako se skupio ko Miroslav? Jo, da si odigrao Jebo samo. mater, pa nisam mogu, kad me vuče. još malo proći. Dobra. Mogu i on za nas. Al molim, daj prvo stav mene. Molim. Ti si Hvala, vid nazad, vid nazad! Malik, to ti gre nazad! Jebe ti! Jebo mater. Gle lopti! kakav igrač. Ma kako njega nađe od svih ovih? Bac!
Pa, aj sereš. Pa nije bilo blizu. Je se uopšte računa kao offside, ipak odbijena je sa tuđe strane. Bravo. Pa, Šta onda samo sve snage nabiješ u golmana s pol metra, ono. Da. To treba. Vid lopte. Isto é para vosotros. Vid ono. A jeste zajebo, joj. A Sergej ide malo igraj kako treba. Šutaj već jebo ti mater. ej, jes mi drago. Hernandez. Nema Hernandez. Aj, Eto je. Jao, Srđane Rakija. nisam htio ispast sebičan. Šut. Aj, Šutaj jebo ti mater. Vidi majmunčina kako ste ispale konstrukcije obojca. Da bog, Jo Miroslav. Guarda gol. Opa. Isola tere. Srđane. Oju. Srđane. Jeste. Ja ne mogu vjerovat. Golubci! Vidim. Ajoj. All on these. Kako sam ja? Jebo. Zato što... Ajoj, šta bi dao? Molim te. Šta ja trebam uraditi da ti zabiješ tako? Ne volite go! Jebo li ti on ma... Va, nisam stigao odigrat. A ja bi odigrao jer ja nisam. Znam ja šta ti radiš sad. Jebem ti ma. Može dodaj bilo kako. Evo ga ovo. Opa! E vidite, kad niste suci, vidite da ko zabija go. Repac odmah zabija go, vidiš. Može pas. Evo ga ovo. Odigra. Može pas. Bravo. Ništa. Bravo! Vidi! Nisam ja izašao volan. Kulijem se snajme! Ja ne mogu vjerat, u 2 minute su nam zabili gol. Ajde, nije izašao! Ajde, idemo, trči. Je to? Borite kurac! Namjerno je on izašao! Ko je namjerno izašao? Mar! Jo majko. Ne prav se glup! Nisam Idemo izašao, dalje. ne znam zašto ti izlazio. Izlaz, disconnect. Vrši pičku. Jo majko. Malo. Ja ne mogu vjerovat, koja glupost. One day we will win the World Cup. Vrši pičku mater. Dalje.